Narodni poslanici, uvaženi predstavnici medija, otvaram drugu sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje 16 članova odbora, tako da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dobili ste predloženi dnevni red ove sednice. Da li ima možda predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ukoliko ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Tačka 1. Razmatranje predloga zakona o ministarstvima koje je podnelo 167 narodnih poslanika poslaničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu. Ko je za predloženi dnevni red? Da, samo vas molim da sačekate malo dok se sistem pokrene. Evo, dakle, ko je za predloženi dnevni red? Zaključujem glasanje. Za 15, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 1. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Dakle, prva tačka je razmatranje predloga zakona o ministarstvima koje je podnelo 167 narodnih poslanika poslaničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li neko želi reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o ministarstvima u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 16, protiv niko, uzdržan niko. Još jedna tačka, odnosno još jedno glasanje otvaram, a to je da izglasamo ko će biti izvestilac odbora. Obično je predlog da izvestilac odbora u plenumu Narodne skupštine bude predsednik odbora, ali želim da vas pitam da li možda neko od članova odbora želi da bude izvestilac. Ako se niko ne javlja da bude izvestilac ispred odbora, onda bih predložila da glasamo da za izvestioca odbora bude predsednik odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 16, protiv niko, uzdržan niko. Utvrđujem da smo za izvestioca odbora predložili predsednika odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Pošto smo završili rad po svim tačkama dnevnog reda, zaključujem sednicu i zahvaljujem na radu. Hvala.